Festival vetrenjača u Oromu od 16. do 18. avgusta doživao je 5. izdanje u organizaciji omladinskog i kulturnog udruženja Vemsikal Serbija. Pored večernjih koncerata, učesnici su u novom priuređenom ambijentu vetrenjača uživali u raznovrsnim dnevnim aktivnostima. Ove godine smo organizovali 5. po redu vetrenjača festival i po našim procenama došlo je ukupno oko 3.500–4.000 ljudi. Jako se radujemo ovakvom odzivu, blizu smo dostigli i punu kuću. Ljudi masovno dolaze i jako smo srećni da smo uspeli da stvorimo ovakve energije pored vetrenjača u Oromu. Organizatori su se potrudili da posetioci uživaju u priuređenom festivalskom prostoru kraj vetrenjače. Zabava je tokom večeri bilo na 2 bine i pod šatorom narodne muzike uz nastup izvođača iz Srbije, Mađarske i drugih zemalja. Bilo je vašara, raznih radionica i prezentacija učinka sa stvaralačkih kampova.